Plato na trgu Vojvode Mišića u Mionici bio je mali da primi sve obožavaoce folk zvezde Đanija, koji je održao koncert na 27. Mišićevim danima. Mioničani, Lajkovčani, Ubljani, Valjevci, ali i brojni turisti iz cele Srbije koji leto provode u Banji Vujici i Mioničkom kraju okupirali su Varošicu u četvrtak uveče, pa su i park i okolne ulice bile zakrčene posjetiocima koji su celo veče odlučili da provedu uz folk zvuke, pa se može zaključiti da su organizatori napravili pravi izbor jer je ovaj nastup privukao sve generacije. Lepo, baš je lepo. Sve je ekstra, imam dosta ljudi i jedno čekamo Đanija. Super. Stvarno je sve ekstra. Mi volimo koncerte, tako da gde god stignemo, možemo da odemo, mi idemo. Ja sam iz Valjeva, tako da mi je blizu Mionica i volim da dođem. Jako je lepo, lep je skup, lepa je manifestacija, uvek se nešto dešava, stvarno. A i drugarica mi je ovde, tako da volim da dođem i da se sa njom idem. I lepo mi je i ovaj, što ima dosta ljudi i što je uvek veselo, tako da ne mora da dođe specijalno zbog nečega, neke manifestacije, koncerta ili slično. Zato što je neko dešavanje, zato što skupi se ljudi puno, lepo raspoloženje, svi zadovoljni i srećni. Svake godine ne propuštamo nikako, zaista. Šta posećujete od događaja? Pa šta ovako, ovu muziku i ovo standardno, šta drugo. Počastimo se malo, popijemo neko ladno pivo i tako. Je večeras ekstra, baš je dobra, mislim. Ima dosta naroda, dosta je ostalo. Biće dobro. Kaže da će biti dobro, sad ćemo vidjeti. Stalno obilazimo te koncerte, idemo svugdje ovaj, po koncertima i... Šetnja, druženje sa najbližima, tako lepa muzika, lepa atmosfera. Sve ćeri volim ovde, mladež da gledam, volim da gledam, slušam muziku i tako. Pa lepo, solidno, ima svašta nešto da se pogleda, da se vidi i tako. A može da se zaradi malo, bar da se doprinese kućnom budžetu? Može. Jel uključujete, vidim da imate i decu, ili ih uključujete u posao? Da, i decu i ovu celu ekipu ovamo. Publika je prethodnih 7 dana mogla da uživa u notama Pilota, Dženana Lučarevića, Valjevskog akustik benda, glumice Milene Vasić, a za subotu u 21 čas je zakazan nastup mlade zvezde folk muzike Biljane Marković, dok će zavesu na 27. Mišićeve dane u nedelju od 19.30 spustiti najmlađi Mioničani dečijim maskembalom, na kojem se očekuje i gost iznenađenja.